Znate, znanje nije dovoljno, potrebno je još nešto, a to je brzina. Zašto? Da bi uspeli da umaknu ovom čoveku ovde. A to je tragač. I neka krene potera. Dobro večer i dobrodošli. Ovo je kviz Potera. Da li ekipa od četiri člana koji se ranije nisu sreli može da pobedi nekog od naših opasnih tragača? Naravno, uvek se nadamo da mogu. Ono što nam treba od njih na samom početku jeste da se lepo ljudski predstave. Evo neka krenu. Todorović Borivoje, 56 godina iz Niša, diplomirani inženjer elektrotehnike. Srđan Stanković, 36 godina iz Požarevca, ekonomista. Ja sam Srećko Morić, penzioner iz Beograda, 66 godina i deda četvoro unučadi. Grujica Nedović, 32 godine iz Kragujevca, diplomirani pravnik, a radim u sudu kao sudijski pomoćnik. To je moja večerašnja ekipa. Jedan po jedan pokušat će da zarade što više novca u onoj prvoj igri. Taj novac prenose kasnije u drugu igru, gde odgovaraju na ista pitanja zajedno sa opasnim tragačima. Takmičar koga stigne tragač gubi zarađen novac i biva izbačen iz igre. Ili, ako izbegne tragača, onda ima šansu da u onoj finalnoj poteri sav zarađeni novac podeli sa svojim timom na ravne časti. Trebalo bi tako. Prvi neka se ovde pojavi, Borivoje. Borivoje, dobrodošli u ovaj naš kviz. Bolje vas našao. Pretpostavljam da vam se sviđa, zato ste se i prijavili. Uzbudljiv kviz u svakom slučaju. Jeste li imali iskustava ranije o ovakvim stvarima? Imao sam sa jednim drugim kvizom gde sam pet puta učestvoval, nikad nisam odgovarao. Zato što su se zahtevali brzina nekih drugih delova tela, ne samo mozga. Čekajte, o čemu ste radili? Nešto milioner, brzi prst. A kažite mi, kako vam se čini ovaj kviz? Mislite da vam odgovara? Pa, dosta je brz, dosta je energičan. Ja nisam toliko za brzinu, više sam za ono drugo, ali ajde da probamo. Da probamo? Da probamo. 60 sekundi, 12, 13 pitanja mogu da pročitam. Dovoljno? Vreme za Borivoja. Počinje. Sada. U čije gnezdo se zavukao Bruce Lee u svom poslednjem filmu? Zmajevo. Tačno. Kako se nazivaju stambene četvrti u Americi i na Novom Beogradu? Dalje. Blok. Ko je autor romana Budenbrokovi? Tomas Mann. Tačno. Aleksandar Krunić je naša reprezentativka u kom sportu? Odbojci. Tenis. Koja varoš nema mane u crnogorskoj pesmi? Kotor. Berane. Koji deo odjeća je karakterističan za pipi iz dečijih knjiga? Duga čarap. Tačno. Kako se naziva pokretni deo elektromotora? Rotor. Tačno. Kako danas zovemo Ugare? Mađari. Tačno. Kako se zove za Japan karakteristična vrsta budizma? Šintoizam. Zen budizam. Mesi, mesi, neće ništa da ti škodi, jer rečenica iz kog filma? Varljivo leto. Tačno. Šta voli enofil? Vino. Tačno. Koje je boje šampita? Bele. Tačno. Kako se naziva državna blagajna? Trezor. Erar. Dosta znali, dosta odgovorili. 80.000 dinara zaradili. Je li bilo brzo, dovoljno za vas? Kako treba. Sada treba da vam predstavim neke od naših tragača. Borivoje, evo nas na samom početku druge igre, ali treba ovde da uvedemo još jednog čoveka. Vi znate da je to tragač i znate ko su mogući tragači. Ali da malo ih pogledamo još jedan put, osmotrimo iz drugih uglova i kažemo nešto možda novo o njima što nismo znali. Može? Dakle, da vidimo ko će biti tragač. Da li će to biti Uroš Đurić, po okolinu loš kad izgubi, još gori kad pobedi? Ili mister veliki Milorad Milinković, on je pravi primjer ravnoteže, pametan je koliko je i težak? Ili princeza od znanja Milica Jokanović, ona je prirodna plavuša, izuzetak koji potvrđuje pravilo? Pa onda vas, Borivoje, da pitam koga biste vi najrađe? Ja za sve njih imam lične nadimke, Beli Anđeo, Mica Ubica i Terminator. Pa sad vi vidite koga bih najmanje želao Terminatora u svakom slučaju. Najmanje njega? Najmanje. A najrađe? Belog Anđela. A Beli Anđel? Belog Anđela. Da vidim koga ste izvukli, koga, ko će vam biti protivnik? Terminator. Dobro večer, Borivoje. Dobro večer. Šta je ovo svivaće Uroša? Zato što ima to što je bio nekad Beli Anđeo, pa mu je... Pa jest. A evo vidite da je Mica postala ubica. Pa jest. A vi ste Terminator. Ne može lepše biti.
Idemo na licitiranje. 80.000 dinara Borivo je zaradio u prvoj igri. Naš Terminator sada treba. Bude široke ruke, pa ako se povučemo dalje od njega za jedan korak, on bi trebalo da ponudi koliko? Ha. Ajde, pošto je početak, da ne budem baš previše surov, 30.000. 30.000 dinara. Za pomeranje jedan korak bliže našem Terminatoru Miloradu, on će ponuditi... Puta 10, 300.000. 300.000 dinara. Dobro, Borivoje. Vaš tim je neokrnjen, odnosno u punom su sastavu, jer smo na početku. Srđan savjetuje Borivoja kako? Pa neka ostane 80.000. Dobro, Srećko, vi? Pa ja kao kolega istog sam mišljenja, ali sam možda čak i za varijantu da bude hrabar s obzirom da je ovo jedna prilika praktično u životu, pa ako ima snage da proba na 300, ali ipak neka sam proceni. Naravno, Grujica? Pa ja mislim da bi mu bio ipak veliki rizik da ide na 300, 80.000 mislim da je sasvim taman. Hvala svima. Okrećemo se, gledamo još jedan put ovu svotu. Ipak je, kada je crno na belo, malo jasnije. Šta kažete vi, Borivoje? Pa, protiv Terminatora nema kukavičluka, samo oprez se računa prema tome 80.000. Znači, oprezno sa 80.000, sklanjamo 300, sklanjamo i onu nižu svotu. 80.000 dinara je sada u igri. Borivoje je spreman, tragač spreman, a ja nešto zamuckujem. Neka krene potera. Možemo li odmah, Borivoje, da krenemo sa pitanjima? Što se vas tiče, može. Što se mene tiče, može. Koja ptica leže najveća jaja u odnosu na veličinu svoga tela? Da li kivi, kolibri ili pelikan? Borivoje, vi mislite da je to kolibri. S obzirom na dimenzije, da je gotovo kao bumbar, ne bi trebalo da bude problema. Pa, ne razumijem se u ptiče jaja, ali da. Recimo da je kolibri. Da. A vi znate koje su ove druge dve vrste? Kivi? Da. Ko pelikan? Pelikan je dosta velika ptica, ali opet ovo je relativno. Relativno odnos jajeta u odnosu na veličinu ptice. Koliko bi trebalo da bude jaja od ovog pelikana, otprilike, da bude veće? Poveliko. Da vidimo, tačan odgovor je... Kivi. Sve sam mogao da zaključim, ali ne ovo. Dobro, odgovor tragača. Dajte objašnjenje. Vrlo, koliko. Vrlo radno. Ajde. Prvo, sam si rekao pelikan, to bi jaje bilo nenormalno veliko, dobro. Verovatno, a nije sigurno. A računao sam da je trik, jer je kolibri toliko mala ptica da će svi da pomisli da je kolibri. A budući da opet kivi živi tamo u Australiji, tamo to su neke čudne vrste sumanute potpuno koje drugačije, pa sam računao da je možda zbog toga. Eto. Moram da vam se pridružim u neznanju o ptičijim jajima i kako ste rekli ono. Idemo dalje, sljedeće pitanje. Čiji rad beleži encefalograf? Rad mozga, rad srca ili rad pluća? Dobro, znači mozga. Da ne obrazlažemo, tačan odgovor je... Tako je. Odlično, odgovor tragača. Mozga. Brzo pretrčavamo ovo pitanje, idemo odmah na sljedeće. Šta je car Franc Jozef bio predstolonasledniku Francu Ferdinandu? Brat, stric ili deda? Borivoje, mislite da je bio stric. Mislite li znate? Mislim. Tačan odgovor je... Ne, Borivoje, vi to znate. Odgovor tragača? Stric. Da, Franc Jozefov jedini sin je umro pod vrlo čudnim okolnostima. Da li se ubio ili kako se priča, ili možda i nije, Boga pitaj. Ali u svakom slučaju nije baš imao sreće ni sa potomstvom, ni sa ženom u tom smislu. Ali ih je sve nadživeo, pa je moralo da se traži po bočnoj liniji. Jel ste zadovoljni odgovorom? Tragača, mislim. Terminator je to. Sljedeće pitanje. Orhideja je simbol Bolivije, Kolumbije ili Venecuele? Mogla bi to da bude Venecuela. Možda. Ali ovo je potpuno na sreću. Jel? Da. Tačan odgovor je... Kolumbije.
Odgovor tragača po njegovoj gestikulaciji vidim da je u pravu. Kako? Prosto nikako, se zna. Pa, imam ja neki sistem koji ne bi da otkrivam sad. Mislim, mogu da vam kažem, kad god nisam baš siguran, ja udarim pod B. Dakle, još jedno pitanje nam treba da bismo odmakli se od tragača koji je ozbiljno prišao. Pitanje je... Keltski pesnik koji je uz harfu pevao u slavu junaka i bogova naziva se bard, trubadur ili druid. Odlučno ste pritisnuli pod A, bard. Bard. Jel jeste? Bard. Bard. Tačan odgovor bio bi bard. Fino. Prizvao sam dobro pitanje i dobili smo ga. Odgovor tragača? Bard. Sljedeće pitanje tražimo isto jedno dobro pitanje sada. Jer se situacija i dalje je neizvjesna. Koji je pozivni broj za Makedoniju? Plus 387, plus 388 ili plus 389? Za onoga ko zna, ovo je lako pitanje. A za onoga ko nema nikog u Makedoniji, teško. Teško, jel da? Vi ste ovo onako odlučili? Onako, jeste. Jeste imali neki sistem eliminacije? Ja znam da imaju neke rupe u tim brojevima, da nisu popunjeni od jedinice pa nadalje, nego ima nekog predstavlja. A za 387 znate da je Bosna? To bi trebalo da je Bosna. Dobro, znači recimo 388 ne postoji. Ako je uletila 388 umeđu vremenu ili je Makedonija, onda mi je slabo znanje. Tačan odgovor je? Odlično. Dobro, logika. Odgovor tragača? On ima nekog u Makedoniji, pa mu je ovo bilo pesma. Sad nam treba još jedno lepo pitanje. Sad ili nikad? Da vidimo. Atinska škola delo je renesansnog slikara. Rafaela, Leonarda ili Ticijana? Bilo je ili A ili B ili A ili B i na kraju A, Rafaela. Atinska škola. Znači, slučajno, onako na sreću. Mislim da nije Ticijan u svakom slučaju. Leonardo se dosta naukom bavio, pa možda mu je to bliska tema, ali čini mi se da je Rafael u pitanju. Tačan odgovor je... Borivo je isplivali. Šta kažete? Preživeo. Preživeo? Preživeo. Je vam laknulo? Jeste. Izvolite, zauzmite poziciju, vratite se zapravo na svoje mesto. Ja sada ovdje očekujem Srđana. Srđan je jako zadovoljan što se uopšte pojavio u ovom našem kvizu. Jer sam u pravu? Naravno. Volite ovaj naš kviz, gledate, pratite. Dopada mi se, interesantan je. Šta vam je tu pa ovako najzanimljivije? Tragači, pitanja? Sve pomalo. Najviše mi se sviđa prvi i treći deo. Prvi i treći deo? Ne toliko. Imate iskustva, bili ste na nekim ranijim ovakvim situacijama, odnosno u kvizovima? Jesam, pre dve godine sam učestvovao na TV Slagalici. I? Dobro je bilo, pobedio sam u ciklusu. Sad ćete se, ja mislim, upustiti u borbu sa sekundama. 60 sekundi je ispred vas. Kad ja budem dao znak, svaki tačan odgovor, 10.000 dinara. Srđan je spreman? Došao. Vreme za Srđana počinje sada. Za ljude koji su veoma bliski, poslovično kažemo da su kao nokat i... Meso. Tačno. Kako se zove Bojemska četvrt Beograda u kojoj se nalazi kuća Đure Jakšića? Tačno. U kom gradu se nalazi Brandenburška kapija? Berlin. Tačno. Kako se zove barjaktar mladoženja u narodnoj pesmi? Dalje. Milić. Koje voće ima sortu požegača? Šljiva. Tačno. Šta znači kantautor? Autor koji je napisao i muziku i stihove. Tačno. Koja se životinja nekad koristila za obaranje pritiska? Pijavica. Tačno. Koji mlečni proizvod se stavlja u šopsku salatu? Sir. Tačno. Koga predvodi ataman? Kozakija. Tačno. Ko se smatra za najslavnijeg rimskog vojskovođu i najvećim Rimljaninom? Julije Cezar. Tačno. Koje ostrvo je domovina boksera Teofila Stevensona? Tonga. Kuba. Kako glasi ime francuskog kompozitora i muzičkog pisca Berlioza? Hector. Vaš odgovor se bukvalno stopio sa ovim znakom da je isteklo vremen. Nisam siguran da li će priznati odgovor.
Sada kada saberemo sve ovo što ste vi odgovorili, piše da ste zaradili 90, ali da pogledamo zajedno, dakle, pitanje je bilo što znači kantautor, pa ste rekli da je... Rekao sam da je napisao muziku i tekst. Da, ali odgovor to nije tačan. Tačan odgovor je pevač i kompozitor. Slažete se da vratimo vam, odnosno vratimo vas na 80.000 dinara, da umanjimo vaš rezultat, ali ne ljutite se, ja mislim da je to sve korektno. Ja nisam zadovoljan samo zbog Teofila Stevensona, ali u tom trenutku ste možda nešto drugo pomislili. Dobro, Srđane, možemo da krenemo dalje. Ajmo na drugu igru. Evo ga i tragač, čujemo korak. Dobro večer, Srđane. Dobro večer. Dakle, on je neizbežan. Šta ćete, sjeća se ja vas iz slagalice. Pa prošlo neko vreme tada. Je bio dobar? Jeste, kako ne pobedio. O, bravo. Vaših 80.000 je ovde na tabli već. Za jedan beg od tragača, za jednu stepenicu, niže, on će ponuditi... Isto kao i prošlom takmičaru, 30.000. 30.000. Ili korak bliže njemu. E sad, malo ćemo više, ajmo 400.000. 400. Sad dižem uloge, vidim da onih 300 nije bilo dovoljno, pa aj malo da povećam. 400. Dobro, da vidimo kakve će savete dobiti naš pobednik slagalice. Borivo, šta vi kažete? Vi imate iskustva. Ako ćeš moje iskustvo da slušaš, ostaćeš gde ćeš. Ali jači si učesnik od mene, prema tome odluči. Srećko, vi? Pa ja mislim da mu pobjeda u ciklusu slagalice daje za pravo da krene na 400.000. A sigurnije je 80, međutim, ako je hrabar, neka pokuša. I Grujica na kraju? Pa, kao i kod prvog takmičara, mislim da je 80.000 sasvim dovoljno. Srđane, a šta vi zaista sada mislite? Nahvalili smo vas? Da sam sam, znao bih šta ovako. Imam tu i kolege, tako da... Neka bude 80.000. Dobro, ajde, ako je tako, prihvatamo, 30.000 sklanjamo, 400.000 sklanjamo i za 80.000 igramo. Potera može da počne. Dakle, bilans ovoga licitiranja je to da tragač nije uspeo da vas prevari da uzmete ovih 400.000 lepo ponuđenih. Pa sad treba da se opravda i vaše znanje i to što ste pobedili u slagalici, evo konkretnog duela. Prvo pitanje. Autoportret sa Izabelom Brandt naslikao je Claude Loré, Diego Velázquez ili Peter Paul Rubens. Srđane, mislite da je bio to Rubens? Nagađa. Dobro, da vidimo tačan odgovor, je? Zaista ste ovako slučajno pogodili, jel? Dobro, odgovor tragača. Rubens. Nije bilo slučajno? Dobro. Sljedeće pitanje. Koji bend je često nastupao na umetničkim izložbama Andy-a Warhola? Velvet Underground, Rolling Stones ili Stooges? Delujete da znate? Da. Znate? Da. Dobro. Ajde, vidimo odgovor. Tačan. Tragač? Da, na ovom tu prvog albuma koji se i zove Velvet Underground and Nico produced by Andy Warhol, ima i Andy Warhola Banana na crtom. Mislim, u redu je što on znao, znamo i mi. Sljedeće pitanje. Dramu Ifigenija na Tavridi napisao je Schiller, Machiavelli ili Goethe. Dobro, Srđane, dugo ste razmišljali? Ja sam, ne mogu da se setim, mislim da je Schiller, ali nisam siguran zaista. Dobro, da vidimo da li je Schiller. Nije, Goethe. Šta je odgovorio tragač? Goethe. I bila je Ifigenija na Tavridi i Ifigenija na... Zaborio sam, mislim da je na Tavridi, ne Tavridi, nije ni važno. Ali Šileva najpoznatija se zove Razbojnici. Da vidimo kakve smo sreće sa sljedećim pitanjem.
Kako se naziva beli papagaj sa uspravnom ćubom na glavi? Ara, kakadu ili tigrica? Dobro, Srđane, trebalo bi da bude kakadu, ja. Ja mislim da je kakadu. Jeste. Ara je ipak, jeste veći, ono, tigrice su male. Da vidimo, tačan odgovor. Kakadu, vrlo dobro. Tragač, on se ne bavi pticama baš toliko. Pa dobro, ovo je toliko lagano. Toliko se zna, jel? Pa kad stiže on kad mora da radi utakmice, da režira filmove, da... Zaista ne. Da glumi. Sljedeće pitanje. Bazilika u prevodu sa grčkog znači kraljevska dvorana, kristalna dvorana ili kamena dvorana? Kamena. I mislim da sam pogrešio odmah. Zašto? Pa... Nego koja je? Kamen ne kaže bazilis na grčkom. Nego? Mislim da je Petrus. A onda bi koja bila onda ako biste sada imali šansu po drugi put? A sad je gotovo. Sad je gotovo, dobro da ne kvarim. Ajde vidimo, tačan odgovor je... Kraljevska. Odgovor tragača? Da, mislim da je to od Vasilev. Kralj, pa... Je li on pogrešio uopšte u ovom duelu sa vama? Mislim da nije. Mislim da nije. Pa možda će sad baš. Koji strip su stvorili Magnus i Bunker? Alan Ford, Veliki Black ili Mr. No? Alan Ford, ne tražim nikako obrazloženje. Šta reći više? Da. Upravo taj, evo 80.000 na samoj kapi na izlazu, odgovor tragača, ne sumnjamo. Imam i dan danas one prve izdanje. Dobro. Pitanje odluke može da bude, ne mora da znači. Ako je venenozan, onda je zagušljiv, lepljiv ili otrovan. Dobro, Srđan kaže da je to otrovno. Venenozan. Stoji mi ono venom kao otrov. Da. Venomous, znači otrovno. Jedino to mi je jedina neka logika. Moguće. Ja mislim da je vam je bila dobra logika. Polako vam pružam ruku. Tačan odgovor je... Taj. Vrlo dobro. Hvala. Polako se dopunjuje tim za finalnu poteru. Dakle, sada su tu već i Borivoje, a sada i Srđan. A ovde priželjkujem i čekam Srećka. Srećko, vi ste inženjer telekomunikacija i iz hobija radioamater. Tako je, i penzioner. I penzioner. Da. A koji vam je radioamaterski znak? Pozivni znak je YU1DX. Dobro, jako lepo. A kažete mi, volite i da putujete? Da, zahvaljujući tom hobiju proputovao sam dosta. Posjetio sam po mojoj evidenciji 68 zemalja, ne računajući ove ex-jugoslovenske ocepljene republike. Ali negde sam pronašao podatak da ste prošli Pacifik nekoliko puta. Da, bio sam na radioamaterskim ekspedicijama po centralnom i južnom Pacifiku nekoliko puta i kao jedan od učesnika međunarodnih radioamaterskih timova koji posećuju nenastanjene tačke na planeti. Zar ih još ima? Ima ih, naravno. To su ta ostrava u tom Polineziji? To su više sprudovi nego ostrava, ali tamo nema ljudi, ne žive i tako dalje. Jo, što bi ja volao jedan put da budem s vama u ekspediciji. Pa, bit ćete dobrodošli, pozvaćemo vas. Hajde prvo da odigramo... Hajde da pokušamo. Prvu igru, 60 sekundi, a posle ćemo ćaskati. Vreme za Srećka počinje sada. Koji vodozemac u bajci je zapravo princ? Žaba. Tačno. Ko je u seriji Ljubav na seoski način pevao Noćas mi srce pati? Čkalja. Silvana Armenulić. Koga gasa ima najviše u vazduhu? Azota. Tačno. Koje je srpsko ime za svitanje? Zora. Tačno. Kako Argentinci nazivaju Falklandska ostrva? Malvini. Tačno. U kom gradu se dešava serija Seksi grad? U Los Angelesu. New Yorku. Koji italijanski fudbalski klub je 1986. godine kupio Silvio Berlusconi? Milan. Tačno. Sicila je morsko čudovište sa 12 nogu i koliko glava? I 12 glava. 6. Koji sastav je pevao Osuadi?
Plavi orkestr. Tačno. Ko je autor romana Oliver Twist? Dickens. Tačno. Koja divlja mačka je ušla u poslovicu kao izuzetno ljuta zvezda? Ris. Tačno. U kom gradu je 92. potpisan sporazum o osnivanju Evropske unije? Maastrichtu. Tačno. Vreme vam je isteklo i mislim da vam se računa prethodni odgovor koji je bio tačan, ukupno 90.000 dinara. Dobro, nije loše. Nije loše. Čak ste dobili neka pitanja koja su vam jako bliska, tipa Malvini i tako dalje. Pretpostavljam da je to negde blizu tačke koju ste vi dosegli. Posećam se, to je bilo kad je bio rat, a tamo imam i prijatelje radioamatera. Eto, eto. Biće lako, čini mi se, i u drugom krugu, šta vi mislite? A pa zavisi koja budu pitanja. Sad ćemo da vidimo. Prvo da uvedemo u igru ponovo tragača. Dobro večer, Srećko. Dobro večer, poštovanje. Da vidimo da li ćete imati sreće. Pa da vidimo, da probamo. Da. Ja sam pravio neki film u kome glasi glavni junak isto tako zove. Srećko je iz prve igre preneo na ovu tablu 90.000 dinara, pa ćemo odmah da prođemo kratko moguće opcije starta. Dakle, ukoliko se pomerimo na niži jednu stepenicu, koliko će dati tragač? Pa 30.000, kao i ostalim takmičarima. Neće ili pomeranje... Da, se... da, ili pomeranje jedan korak bliže tragaču, veći rizik. E, pa sad moram nekako da vas nagovorim da idete. Koliko biste vi da vam ponudim? Šta je toliko teško pitanje? Ste bili zadovoljni? Pa, šta mislite da ste zadovoljni? Da vam ne zazvuči ružno, ali sam takođe za timsku igru, tako smo i razgovarali, pa se nadam da nećete prihvatiti milion dinara. A ne, neću milion dinara. Ali pola hoću. Dobro. Taman lepo da se konsultujete. Evo, imate iskusne takmičare koji su sada tu. Borivoje? Ja imam toliko znanja i da se zovem Srećko, gađao bih visoko, ali sam odlučim. Srđane, vi? Dobro, ja sam već rekao šta mislim. Zaista ovako znanje, ovako iskustvo, životno i u kvizovima, mogu bi slobodno da se oproba na 500.000, ali ako želi neka igra na sigurno. 90. I Grujice, šta vi kažete? Pa, gospodin Srećko bi možda mogao imati sreće, ali... Bolje ipak 90.000. Da li ste već doneli odluku? Ja sam donosim odluku, pridružit ću se kolegama ovoj dvojici, ako Bog da, da pobegnem trgaču, pa... 30? Ne, 90. Ali svi mi ovde vidimo da vi dosta znate, a već smo rekli da ste obišli maltene zemljinu kuglu više puta. Kroz sva ta putovanja siguran sam da ste se nakupili kakvog znanja. Da, što se tiče geografije i tako nekih sličnih stvari, ali... Ne zove se dva puta u ovaj kviz, pa da iskoristim bar ovu šansu, a i 90.000 i 90.000 su fine parice na četvoru nuča gdje će se to lako potrošiti. A 500.000, pa radovat će se unučići još više. Pominjete unučiće, sada već drugi ili treći put, moramo da čujemo njihova imena. Da, blizanci od starijeg sina Mihajlo i Mateja, drugi osnovne, i od mlađeg sina Nora, 5,5 godina, i Relja, 1,5 godina. Evo da im tamo mahnemo, oni sad tamo negde gledaju. Živeli dečice. Sad ćemo da vidimo šta vaš deda zna, čemu se nada i kako će proći ovu drugu igru. 90.000 ostaje, znači, sklonili smo nepotrebne svote novca, Potera može da počne. Jeste li se dobro odmerili sada u pogledima? Pa jesmo. Jeste. Možemo da krenemo? Može. Dajte nam prvo pitanje. Lišće prekriva Lisabon je naziv albuma kog benda? Discipline kičme, električnog orgazma ili idola? Dobro. Srećko, vi rekao ste idoli. Pa eto, idoli, ali apsolutno nisam siguran. Čuo sam za to davno, davno, ali... Imate li nekog muzičkog staža i iskustva? Pa imam. U mladosti sam svirao gitaru. Da. A tada se sviralo šta? Pa više su se svirali ovi... Shadowsi. Shadowsi, Evergreen i tako te stvari. Tačan odgovor je... Električni orgazam. Odgovor tragača, on prati tu našu rock scenu iz te epohe. Kako da ne... Tačan mu je odgovor? Da, uzeli su ime po nekom ljubavnom romanu na Trafike. A za albuma možda se sad... Jeli Gili i drugari ne bi složili sa mnom, meni je to omiljeni album, zato što je najeksperimentalniji. Drago nam je zbog njega, jel? Idemo na sljedeće pitanje. Koja biljka je simbol Mississippi-a?
cvet pomoranđe, žuti hibiskus ili magnolija? Sporo ste pritisnuli pod V, niste sigurni? Nisam siguran, ali što ono nekad kaže, vuče me na magnolija. Palo mi je na pamet da se konj jednog od predsjednika američkih zvao Magnolija. Eto, ako je to asocijacija. Pa nije baš neka, da, ako što bi rekli, da je čovjek spokojan zbog toga. Mada je to jug Amerike. Da, može da bude i pomoranđa, može i hibiskus. Hibiskus nisam siguran, ali dobro, tačan odgovor je... Eto. Da li zbog asocijacije ili ne, ali vi ste to dobro, pa, srećno prošli. Da. Odgovor tragača. Živom interese kako je ovo znao? Pa nisam znao, nego vrlo jednostavno ova druga dva odgovora mi nisu baš bila... Ne pripadaju tom geografskom podnevju? Pa nekako podnevju. Mi je, da, ne geografskom podnevju toliko koliko mi je sumanuto da neko ima cvet pomoranđe kao simbol. Srećko se odmrznuo sa startne pozicije, spustili smo 90.000 dinara na niže. Idemo dalje. Ko je naslikao rođenje Venere? Botticelli, Verrocchio ili Bellini? Imamo odgovore. Rekli ste Verrocchio. Da. Ajde da kažem, nekom... na sreću, logika pomenuta već kad ne znaš, stisni srednje. Botticelli mi je najprepoznatljivije prezime što se tiče slikara od ovih ponuđenih, a za Bellinija nisam siguran da li je on slikar, ali... Da vidimo, tačan odgovor je... Ipak Botticelli. Možda je trebalo ići tom logikom. A. Odgovor tragača? Botticelli. Ja kad sam video pitanje, to je vreme koliko je jednostavno. Mislio sam da je... To vam je ona jako poznata slika, znate, ono, Venera pa sa onim školjke i to. Ako ste gledali Monty Python, ste često sprdeju sa tim, sa tom slikom non-stop. Imamo sada malo škakljivu situaciju, da, gde je tragač prišao na crtu, na liniju, pa ćemo dati sve od sebe da opstanemo. Probamo. Hoćemo? Pokušat ću. Verujem u vas, verujem u Srećka i dajte pitanje. Po kom filozofu su kartezijanci dobili ime? Po Dekartu, po Paskalu ili po Spinozi? Pritisnuli ste B, pa nek ide život. V sam pritisnuo, da. V, da. Kažu tačno, pa nek ide život. Ovo... Nije vam poznato? Ne, nije mi poznato. A niste našli neku sličnost u rečima kartezijanci... I Dekartijan. Da, recimo. Pa, ima, ali ne mora da znači. Ne mora da znači. Tačan odgovor je... Baš taj. Šta je odgovorio na ovo pitanje... Pa to je za njega. Tragač. Kako? To je lako za njega, pretpostavljam. Mhm, možda. Ja mislim da je lako za sve. Kartezijanci, po kom su dobili ime. Recimo. Ne, po čiju su filozofiju. Nemojte se ljutiti, eto, pa igramo. Nego prosto je, kaže vam se u odgovor. Tačan odgovor je po Dekartu, a odgovor tragača po Dekartu. Tako nas je on stigao. Sve najbolje. Srećko, kao što ste videli, tragač se dao u ozbiljnu poteru za vama, na kraju vas je stigao. Čast. Šta vam se radi, a vi dalje srećno putujte. Hvala lepo, prijatno. I ostao nam je još jedan takmičar, a to je Grujica za prvu igru. Grujica kao posljednji u ovoj prvoj igri imao je prilike da lepo sagleda kako su prošli njegovi takmičari, odnosno njegovi iz tima, članovi. Kako vi svoje sada šanse procenjujete? Pa šta znam, mislim da su pola-pola bili. Da. A inače ste po zanimanju pravnik? Pravnik, jeste. Radim u sudu, kao sudijski saradnik. Da. Bili ste na nekom kvizu? Bio sam na visokom naponu i velikom izazovu. Dobro. 60 sekundi za vas da vidimo koliko ćete za početak doprineti zajedničkoj kasi. Brza pitanja za vas počinju sada. Čija žena je bila Dora Mar? Dalje. Picasso. Na kojoj planini se verovalo da žive grčki bogovi? Olim. Tačno. U kom filmu Sigourney Weaver igra ulogu Ellen Ripley? Alien. Tačno. Koji as Formule 1 je pao u komu nakon povrede na skijanju? Dalje. Schumacher. Kako se zove klisura u Srbiji sa najvećim brojem manastira?
Ovčarska Kablarska. Tačno. Koji jeftini smeštaj nastaje kada reči hotel dodamo samo jedno slovo? Hostel. Tačno. Koji Hristo je veliki bugarski futbaler? Stoičko. Tačno. Na kojoj reci se nalazila prva Teslina hidroelektrana? Drin. Nijagara. Kako se zove glavni junak knjige o džungli? Mogli. Tačno. U kom punk bandu je svirao Sid Vicious? Sex Pistols. Tačno. Koji insekti prenose malariju? Komarci. Tačno. Najslavnija austrijska carica je bila? Marija Tereza. Tačno. Kako se zove? Dobro. Grujice, jako ste se dobro snašli. Od svojih takmičara ste se pomerili za 10.000, vi ste osvojili 90. I mislim da nema razloga da željni i orni ne uđete u sledeću igru protiv tragača. Šta vi kažete? Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Ajde da uvedemo igru. Dobro večer, Grujice. Reče. Ovo je neka namještaljka. Zato što se i vi zovete isto kao još jedan moj junak. Jel' tako? Pa crni Gruja, šta? Ali to je dobro, diminutiv Grujica. Pa Grujica. Pa možda će biti blagonakloni. Njega stalno prema u Grujici u toj seriji, tako da je to red. Sad ćemo mi da vidimo kako smo... Evo, kao što sam prema ovom prošlom bio. Jeste? Nemojte tako. Mada ista suma, ali nadam se da ne. Da vidimo, 90.000 dinara Grujica preneo iz prve igre. Za pomeranje dalje od tragača neće biti široke ruke, to je sigurno. Neće, čak će biti mnogo, što bi se reklo, uže ruke, ako je široko, onda 15.000 vam je dao. Samo 15.000. Ili pomeranje bliže za jedno polje ili jedan stepenik. Pa, zato što se tako zovete kako se zovete i vama pola miliona. Pola miliona. Imate lepu priliku da malo dobijete savjet od tima. Borivoje. Kud ostala vojska? Tudi i Grujica. Znači? 90. Srđane? Grujica je zastupao ovaj stav da treba ostati na sumi koju je igrač osvojio, tako da mislim da on valjda sada neće odstupiti od toga. Možda se umeđu vremenu nešto kod njega desilo, neki preokret. Da ga čujemo. Grujica, šta vi kažete? Pa, ne bi bilo korektno u odnosu na moje prethodna izlaganja da i ja sad idem na manju sumu, ili, a ipak mi je veliki rizik 500.000. Ići ću ja na 90. Što rizik, vidite koliko je para to? Pa, što ih je više, veći je rizik. Jedno pitanje. Da, pa, može jedno da bude presudno, ne znam. Znači, vi ćete 90.000 za timski rad. Za timski rad. Dobro, sklanjamo 500.000 i sklanjamo 15.000, a 90 stoji i to je naša tema, oko toga ćemo se ćerati sa tragačem. Dobro, ako je sve tako, Potera može da počne. Grujice, koje biste pitanje voljeli za početak? Pa ne znam, istorija, biografija. Može istorija? Pa može. Da vidimo da li ćemo to pitanje dobiti za početak. Dajte prvo. Iz koje antičke države su bili blizanci Kastor i Pollux? Pod A Atine, pod B Sparte ili V Tebe? Dobro, kažete Sparte. Pa ne znam, nešto me vuče da su oni bili junaci Trojanskog rata. E sad, Atina i Teba. Mislim da se više taj južni deo Grčke tu, gde tu igrao neku ulogu. Mikena i... Neću da vas više zamaram. Dajte da vidimo tačan odgovor, je? Možda sam i pogrešio. A možda i niste. Dobro. Pa niste pogrešili. Dobro. Odgovor tragača, možda je on pogrešio. E pa nije. Najvažnije je da smo mi pomerili 90.000 dinara sa startne pozicije. Pa zato kažem, dajte odmah sledeće pitanje dok nas hoće šut. Da. Recimo. Koji instrument svira Dušan Kojić Koja? Gitaru, bas ili bubnjeve? Pa tu je negde. Slušali ste? Pa jesam, sad nisam siguran da li je gitara ili je bas. Video sam da ste malo zastali. Bubnjevi nisu. To bi trebalo. Dakle, koja svira šta? Da vidimo. Ipak bas. Vrlo dobro, Grujica. Odgovor tragača, on je savremenik. Bas. A to što niste sigurni, to u pravu ste što niste sigurni. On bas svira kao da svira gitaru, a inače svira i gitaru. I to je, ima par nekih sastava u kojima onako ad hoc svira gitaru. Toliko o koji.
A sljedeće pitanje je... Za koji roman je Mirko Kovač dobio Ninovu nagradu? Malvina, Vrata od utrobe, Portret u zrcalu. Da li je to Malvina? Ha, ovo sam stvarno na sreći. Ajde, da vidimo kako vas sreća služi sada. Ne služi, neće. Odgovor tragača. Služi ga sreća. Nema potrebe da se obrazlažem, najpoznatiji roman. Već pokojnog, nažalost, Mirka Kovača. Dobro, mi smo kiksnuli jednom, on nijednom. Sljedeće pitanje. Iz kog jezika potiče reč lopov? Turskog, italijanskog ili mađarskog? Ne znamo, pa nagađamo ili imamo neki sistem eliminacije? Nekako mi ne zvuči italijanski, a turski mislim da nije. Imaju oni neki drugi izraz za lopova. Sad može da bude mađarski, nisam baš 100% siguran, ali... Dajte vidimo, tačan odgovor je... Nema signal. Mađarski, dobro ste odgovorili. Vrlo dobro. Da vidimo da li zna tragač. Turski jezik i književnost. To slabo poznam. Ne radi mi mozak više tako da... Da, zašto? Šta, pa još igramo? Pa, ajde. Nemojte se predavati. Dobro, još dva tačna odgovora, Grujice. Sljedeće pitanje. Koji je drugi grad po veličini na Nišavi? Niš, Pirot ili Bela Palanka? Dakle, kažete Pirot. Pa Niš je najveći, jesam. Dobro, ili Pirot ili Bela Palanka? Mislim da je Pirot veći ipak od Bele Palanke. Nemojte da mislite, molim vas. Tačan odgovor je... Pa Pirot. Odgovor tragača... Pirot. Dobro. Idemo odmah dalje. Za nas bi ovo moglo bude odlučujuće pitanje, a tragač neka radi svoj posao. Da vidimo to pitanje. Kako su se nazivale najčešće puške u Srbiji za vreme prvog i drugog srpskog ustanka? Krđalinke, Arnautke ili Šišane? Dobro, vi kažete da su to bile Šišane. One jesu bile puške, a da li su baš bile... A da li su bile za vreme prvog i drugog ustanka? Arnautke ne? Pa i to je puška je sad. Krđalinka i to je puška? Isto, sve su puške. Dobro, da vidimo koja je prava. Krđalinke. Odgovor tragača? Krđalinke. Idemo dalje, sljedeće pitanje. Imamo lufta. U obliku koje voćke izgleda telo muzičkog instrumenta mandoline? Kruške, dunje ili jabuke? Dovoljno je samo da se prisjetite oblika. I to bi bilo to, jel? Pa, trebalo bi. Trebalo bi. Kruške. Ne znam da li smijem već da krenem rukom prema vama. Tačan odgovor, čekamo. Prema tome, svaka čast. Hvala. I Grujica je evo prošao tragača. Dobro. Ode Grujica na svoje mjesto. Nisam mu pošteno ni čestitao, ali ima vremena. Znači, Borivoje, Srđan i Grujica, to su takmičari u timu koji spremno dočekuju, očigledno, finalnu poteru. Nalazimo se na Fakultetu dramskih umjetnosti koji sam završio u Beogradu. Voleo bih da me pitate šta god želite. Ja vaša pitanja ne znam, a ne znam ni svoje odgovore. Nova emisija iz kulture. Autoportret. Miki Manojlović. Ponedeljak u 10. Upitnik. Politički talk show Olivera Jovićević. Šta donosi predlog novog zakona o platama u javnom sektoru? O kakvim rješenjima su se dogovorili vlada i sindikati? Kako će se smanjivati broj zaposlenih u javnom sektoru? Gosti, Kori Udovički, potpredsednica vlade i ministarka državne uprave i lokalne samouprave, Ljubisa Vorbović, predsednik Saveza samostalnih sindikata Srbije i dr. Ljubodrag Savić, profesor ekonomskog fakulteta. Upitnik, utorak u 21 na prvom. Thank you.
chase the feeling. Neko vidi jabuke, a ja i SMS poruke. Neko vidi ručak, a ja i telefonske razgovore. Neko vidi užinu, a ja i moju družinu. Zato što imam čarobni maksi broj i pretvaram kupovinu u dopunu. Kupi čarobni maksi broj za 200 dinara i dobit ćeš 200 dinara bonus kredita. A 5 puta mesečno, uz račun preko 1000 dinara, svaki put dobijaš po još 200 dinara bonus kredita. Uvek sveže, uvek blizu, uvek maksi. A što mislite da... Koncert. Fun Pit. Idemo. Ponuda koju ste jedva čekali. Huawei Y6, LG Magna, Alcatel Pop Star, Samsung Galaxy Grand Prime, Microsoft Lumia 640 i bonus duplo više interneta uz postpaid tarife. MTS. Tvoj svet. Tamo gde je svaki dan pijačni dan. Pomorandža kilogram 59,99. Šargarepa kilogram 29,99. Juneći but bez kostiju 639,99. Sveža kobasica kilogram 349,99. Roda. Tamo gde je porodica. Da je vaša rata za kredit devojka. Na početku bi bila tiha i mirna. A onda biste otkrili njenu drugu stranu. I nikad ne bi prestala da se menja. Našu ratu ćete uvek prepoznati. Uvek je ista. Otvorite Intesa Hit račun i iskoristite kredit za refinansiranje sa zauvek fiksnom ratom. Banka Intesa. Izašao je novi Idein katalog. Čajna Neoplanta 100 grama, 74,99. Jogurt 1,5 kg, 119,99. Nutella 279,99. Pampers pelene 1499. Idea, s vama kroz život. Ti mi se sviđaš, kašnice, probudi ti kao da me dozivaš. Zaigrem da dosetim tvoj osmeh svež. Sočno je, voćno je, moćno je, tačno je, da mi prija, o da. Voće pokreće, novi Next i novi Next Ipo. Ovo mi je zaista najlepši novogodišnji poklon koji sam ikada mogla da dobijem. Skoro 90.000 učesnika, dodeljeno 480 vouchera od 10.000 dinara i 12 kompleta tehnike za kuću. Srećni smo što su nagrade otišle širom Srbije i što su stigle u ruke onima kojima to mnogo znači. Tempo, uvek u akciji. Da li znate da magnezijum iz nekih izvora samo projuri kroz vaš organizam? Ali to nije slučaj sa magnezijumom iz MGMI Vela vode. MGMI Vela nije obična mineralna voda, jer sadrži jedinstveni oblik magnezijuma koji brzo i lako prelazi u krvotok i blagotvorno deluje na više od 350 funkcija u organizmu. I zato učinite nešto dobro za svoje zdravlje svakoga dana. MGMI Vela, voda vašeg srca. U svim rodama izdvajamo slatke dane Jaffa Cakesa, Jaffa Cakes 300 grama, 144,99, pelene Pampers Premium Care 1599,99, sniženje 25% na Nivea dezodoranse, stikove i roll-on. Roda, tamo gde je porodica. Sve je spremno za brzi internet. 50 megabita u sekundi za samo 1799 dinara mesečno i 5 meseci za po 1 dinar. Prijavite se besplatno na 0800 100 100 ili u MTS poslovnicama. MTS, tvoj svet. Prati Maxi pčelicu i uštedi uz našu preporuku. Pileći file 469,99. Pomorandža 64,99. Uvek sveže, uvek blizu, uvek Maxi. Ide Mile, novi muzički šou u kojem se peva uživo. Šarmantan i zanimljiv. Mile. Ko je tu tajna? Tajna je jednostavno, da kažem, u našem kvalitetu i u nekakvom lokal patriotizmu. Ovog utorka Radiša Urošević, Jelena Grbović, Marko Gačić, Veljko Jovanović i Akademsko-kulturno-umetničko društvo Lola. Spoj tradicionalnih pesama i novih hitova. Ide Mile, utorak 22.05, RTS 1. Džema Boveri, Divlji život, Glavu gore ne plači, Bele noći, Alekseja Trjapcina, Potraga, Zemlja stranaca. Crazy,
Ciklus Festove premijere na drugom programu sredom i četvrtkom u 10 uveče. Dobrodošli nazad, ovo je kviz Potera i evo nas na samom finalu. I kao što vidite, Borivo je Srđan Grujica, već su zauzeli svoje pozicije. U njihovoj zajedničkoj kasi je 250.000 dinara i oni jedva čekaju da ja počnem da čitam pitanja. Pošto ih je trojica, oni su udaljeni od našeg trgača, sada na samom startu, već tri mesta. Tako. Evo, tri krđalinke spremne da opale, ali prvo da ja kažem naše vreme, odnosno vreme za moje takmičare, naš tim, počinje sada. Na kojoj reci se nalazi Andrićgrad? Grujica. Trina. Tačno. Na kom je jeziku većina poznatih opera? Srđan. Italijanski. Tačno. Šta je u stvari tiski ili vodeni cvet? Srđan. Insekt. Tačno. Koji glumac je tumačio uloge Batmana i Birdmana? Srđan. Keaton. Tačno. Šta čini 70% ljudskog tela? Grujica. Voda. Tačno. Kako glasi hemijski znak za element kobalt? Srđan. CO. Tačno. Kako zovemo napravu za ispravljanje nabora na odeći? Srđan. Pegla. Tačno. Koja je dinastija vladajuća u Ujedinjenom kraljevstvu? Borivoje. Windsor. Tačno. Kako glasi drugi deo pozdrava smrt fašizmu? Grujica. Sloboda narod. Tačno. Ko je osvojio posljednje dva evropska prvenstva u fudbalu? Grujica. Španci. Tačno. Koja evropska prestonica je uništena u zemljotresu 1755. godine? Srđan. Lisabon. Tačno. Ko je najviši Kinez koji je ikada zaigrao u NBA ligi? Borivoje. Yao Ming. Tačno. Vukovi su u čoporu, a ovce u... Srđan. Na stadu. Tačno. Ko je autor drame Lažni car Šćepan Mali? Srđan. Njegoš. Tačno. Iz kog jezika potiču romanski jezici? Srđan. Latinsko. Tačno. Koji vojvođanski vaterpolo klub je bio prvak Evrope? Srđan. Beče. Tačno. U kojoj državi najveći broj članova parlamenta Kneset čine članovi partije Likud? Izrael. Tačno. Posle Beatlesa, najpoznatija britanska grupa 60. godina su... Srđan. Robinsons. Tačno. Kako se naziva predmet koji je obešen tako da se može klatiti? Borivo. Klatno. Tačno. Koji je kalendarski posljednji mesec leta? Srđan. September. Tačno. Ko je 1940. godine postao premijer Velike Britanije? Srđan. Churchill. Tačno. Šta proizvodi manufaktura Vaseron Konstantin? Srđan. Patove. Tačno. Koje životinje je deo spomenika Pobednik? Daj. Za malo. Ali pa vi imate 25 koraka ispred naše tragača. Po nekoj dosadašnjoj praksi i iskustvu, teško da će on to stići. Šta vi mislite, Borivoje? Terminator je to, ali mislim da neće. Mislite da neće? Srđane, vi ste zadovoljni kako ste prošli sada? Pa ja mislim da jesam. Pa malte ne da ste sve znali. Grujice, vi? Pa zadovoljan sam. Ja mislim da je ovo maksimum. Maksimum koji je moguć. Dakle, ovaj tim je napravio ogromnu razliku. Sa svojih 250.000 dinara dočekujemo svi zajedno koga? Tragača, da vidimo da li će Terminator uspjeti da da sve od sebe. Da vas sustigne. Neka uđe i neka nam se pridruži. Znajući našeg tragača, ja kažem u njegovo ime, on se nikad ne predaje. A, jel? Jel tako? Da. Ja sam, čestitao sam već jednoj prethodnoj ekipi koja je imala 24 i rekao sam vi ste najbolji do sada i vi ste još bolji. Dakle, ovo je 25. Ovo je najjači rezultat do sad koji sam ja vidio. Ovo je, znači, ovo ne može se stigne, sigurno. Čekajte, čekajte, nemojte mislim, tako. Mislim, probat ću naravno, ali realno. Mogu da vam čestitam unapred. Ja se nisam presabrao u onom trenutku kad su završili ovu igru, ali oni ni jedan put nisu pogrešili. Šta to govori? Da si im pročitao 22 pitanja, na sva su tačno odgovorili, tako plus je. 3, 25. Tako je. Što će reći, nema šanse meni da pročitaš 25. Ali ako ubrzam, probaj. Daću sve od sebe. Dakle, i naš tragač treba da sada odigra protiv vremena, protiv 120 sekundi. Znate ono, ukoliko ne bude znao, dao pogrešan odgovor ili rekao dalje, onda zaustavljamo njegovo vreme i dajemo ponovo šansu timu. Tim, ukoliko bude znao, vratit će tragača jedan korak unazad. Ništa još nije izgubljeno, ja kažem. I pozivam tragača da da sve od sebe i njegovo vreme počinje sada. Koji se planinski lanac proteže od Arktika do Kaspijskog jezera? Ural. Tačno. Ko je napisao dramu Galeb?
Čeko. Tačno, koji je španski konkvistador uništio carstvo Azteka u Meksiku? Cortez. Tačno, kojoj državi pripada ostrovo Sveta Jelena? Engleskoj, Britaniji. Tačno, koje je jedino ćirilično jevanđelje? Miroslavljevo. Tačno, koja država je na američkom brodu Missouri potpisala kapitulaciju u Drugom svetskom ratu? Japan. Tačno, koji drugi naziv koristimo za adventiste? Subotari. Tačno, ko je bio jedini Čeh na prvom mestu ATP liste u singlu? Ivan Lendl. Tačno, kako se zove najpoznatiji roman čija se radnja odvija u Aleksandriji? Aleksandrijski kvartet. Tačno, navedite prezimena aktera boks meča Stoleća održanog maja 2015. godine u Las Vegasu. Dalje. Vreme stop. Evo prilike da se odmori tragač, a vi da ga vratite jedan korak unazad. Hoćete da ponovim? Nemam potrebe. Dakle, meč Stoleća 2015. godine u maju. Mayweather, Pacquiao. Au, sve znaju. Vratili smo tragača korak unazad. 1 minut i 15 sekundi mu je preostalo. Vreme za njega nastavljamo sada. Ko je najpoznatija vila u našoj narodnoj poeziji? Na Vijojla. Tačno, kako se preziva slikar koji je proslavio Moulin Rouge i Cancan? Toulouse-Lautrec. Tačno, koji italijanski proizvođač luksuznih automobila ima znak u obliku trozupca? Maserati. Tačno. Koji je glavni grad Tajvana? Taipei. Tačno. Ko je autor rimskog epa Eneida? Vergilije. Tačno. Muž carice Teodore bio je vizantijski car? Justinijan. Tačno. Za koju zemlju su u odbojci nastupali Alejandro Spajić i Marcos Milinković? Za Argentinu. Tačno. Na kojoj reci se nalazi Asuanska brana? Na Nilu. Tačno. Koji muzički žanr je kod nas popularizovao Del Arno Band? Reggae. Tačno. Kako se zove najveća partija ekstremne desnice u Grčkoj? Dalje. Vreme stop. Kako se zove najveća partija ekstremne desnice u Grčkoj? Zlatna zora. Grujica sve zna. Tačno. Korak unazad za tragača. Preostalo mu je 30 sekundi. I 9 koraka mu treba da napravi, odnosno 9 tačnih odgovora. Da li ću ja uspeti da pročitam? Probaćemo od ovog trenutka. Vreme njegovo nastavljamo sada. Ko se smatra ocem modernog anarhizma? Bakunin. Tačno, ono što je Ahilu peta Samsonu je... Kosa. Tačno, kako se zove proces pretvaranja sirovog kaučuka u gumu pomoću sumpora? Vulkanizacija. Tačno, na koje ostrovo su se saveznici iskrcali 43. Siciliju. Tačno, kako se zove pevač grupe Led Zeppelin? Robert Plant. Tačno, kako glasi ime najveće levičarske partije u Španiji? Dalje. Stop. Kako glasi ime najveće levičarske partije u Španiji? Podemos. Opet Grujica sve zna. Tačno. Vraćen tragač unazad, još 10 sekundi, 5 odgovora. Vreme za tragača nastavljamo sada. Ko je površinski najveća država okeana posle Australije? Novi Zeland. Vreme stop. Ko je po površini najveća država okeana posle Australije? Polinezija. Nije tačno, Papua Nova Gvineja. Vreme za tragača nastavljamo sada. Kako se naziva pismo koje je sačinio Ćirilo? Glagoljica. Tačno. Šta još pored delova litosfere i atmosfere obuhvata biosfera? Jeste, ovaj tim je sačuvao i sad nosi kući 250.000 dinara. Borivoje, šta vi imate da kažete na kraju? Da li imate već nešto u planu sa ovim novcem? Ima puno rupa koje treba začepiti. Je li tako? Da. Srđane, vi? Isto. Grujica? Pa ja nisam se ni nadao, pravo da vam kažem, pobedi, vidjet ćemo. Niste još osmislili u šta ćete nisam, to potrošiti. Nisam, ali nek dođu pare i vidjet ćemo. Naš tragač je stvarno dao sve od sebe, ja sam se trudio koliko sam mogao, stigao je blizu i zaslužuje od svih nas jedan aplauz svojim znanjem. Jer ima stvarno širok spektar, moramo da vas hvalim. Ali jeste bolji, naravno. Molim? Pa, oni su bolji, naravno. Oni su i samo ujedinili svoje snage, svako ponosob, jako dobar. Jeste, jako dobar. Hvala tragaču na trudu. A hvala vama što ste isto dali sve od sebe i što ste bili dobar protivnik ovako opasnom Terminatoru, kao što kažete. Tako se završilo ovo izdanje naše kviza Potera. Dakle, tragač nije uspeo ovoga puta da stigne naše takmičare. Falilo mu je nekoliko sekundi, ali tako to biva u našem kvizu u kome se svi zajedno lepo igramo, pa neko nešto zaradi, a ako i ne zaradi, svi zadovoljni. Kući pevajući. Pozdrav svima i do sljedeće prilike.